Poslednji razgovor moj sa predsednikom opštine, on je rekao, razgovarali smo pre praznika, rekao je posle praznika kreću radovi. Posle praznika je 7. i 8. tako nekako. Da. Danas je koji datum? 16. 16. Kad će biti gotov projekat? Hoćete vi da odgovorite ili gospodin Joto? Pa evo ja ću da odgovorim, pošto ja sam ja... Mogu sad da vas stigim? Ne. Ne. Dogovorili smo se. Dobro, evo. Ovo, vi ste prihvatili da... Da, prihvatio sam, tako. Samo recite zašto ste kasnili 15 dana. Ovako, znači procedura, nema tu kašnjenja, znači rok za rekonstrukciju projekta nije bio definisan. Druga stvar... Dobro, valjda ste, izvinite, valjda ste vi razgovarali s predsjednikom, sa gospodinom Dobrom i rekli da, završavam posle praznika, gotovo. Hoćemo sad da objasnimo, to ću sad objasniti. A nemojte dugo. Neću, nego u stvari neću. Ovako, bila su više rešenja. Dajte put neka da ne budu ove, za mene linije i za, tako, ostavite da. Možda pustimo, da se kreće. Prvo, moralo da se dođe do konačnog rešenja kakva će da bude izmena, pošto to što je pomoćnik predsednika rekao, opština je htela da izađe u susret svim meštanima. Dobro. I da se sagledaju svi problemi, da se vidi da li je to isplatljivo, realno i da li je to tehnički izvodljivo da se reši njihov zahtev. Pravljene su nekoliko varijante. I znači sa dvostrukim padom, sa znači nekom pristupnom saobraćajnicom, i to je zahtevalo svaki put neka nova izmena i neki novo, znači nije to jedan projekat, to su bila više projekta. A na kraju kad se je došlo do rešenja, onda je potrebno, to je ovo što se mi pokazivalo, da, onda je potrebno da se izradi taj projekat i da se znači postojeće stanje, pošto sad izvođač je izveo radove koje je radio po osnovnom projektu. Sad imamo neke dodatne radove, dodatne pozicije koje moraju da se evidentiraju u količinama zbog naplate i zbog samog izvođača. Razumem, obim posla je zahtevao da malo... Tako, sad, danas je 16. Projekat je urađen... Kad će biti projekat na stolu? Znači, projekat je urađen, plan je da to bude u ponedeljak. Dobro. Izvođač, samo da kažemo još nešto, ajde. Izvođač nije čekao svoje vreme izvođač je neke aktivnosti preduzeo u smislu nabavke, znači potrebne... To je stvar pomoćnika da on o tome sa njih juri. Hoću da kažem, ta rešetka što je stavljena gore, malo je zahtevnija, nije tipska rešetka koja... Nemojte u detalje, to je to. Dakle, znači, hoću da kažem da su i neke stvari umeđu vremenu... Poštujem, ali to su stručne stvari, da ne zaboravamo. Ja pričam struku, politiku pričam... Tako je, vi ste rekli u ponedeljak, koji je to datum ponedeljak? 16. je danas? 20. Da li je izvođen... Ponedeljak je 20. znači imamo obećanje projektanta da će... izmena projekta u papirnoj formi, znači da budem precizan, biti u ponedeljak ovde, što to ne znači da već sutra, ja se nadam da će projekat u elektronskoj formi biti dostavljen. Dobro. Nakon toga, nakon pribavljanja projekta, raspisuje se takozvani aneks ugovora kojim opština, to jest financija radova, daje nalog izvođaču radova da on pristupi i da krene sa radovima po izmenjenom projektu. Znači, ponovo kažem, cilj nam je da udovoljimo maltene svim meštanima koji gravitiraju na toj ulici. Sad vas držim za rok. 20. stiže dogovori sa... Ja se najiskrenije nadam i mislim da ćemo najkasnije početkom sledećeg meseca da imamo mašine na ulici. Stavljate foru, znači jedno desetak dana. Pa tako, tako. Realni da budemo, znači... Prvi je subota, drugi je nedelja, treći Bože zdravlje. Da je realno. Evo, ja dolazim 3. juna. Izvolite tu. Dogovorimo.